Neko može da čuva dete kući, neko da radi, to je opet kompromis, to je dogovor, to je stvar samo dogovora. I to je poenta jednakosti, znači dogovor u braku koji se stiče. Sad, da li će se posle, da li se posle imovina deli, ne deli i tako dalje, to se odlučuje posle. Ovdje je bila tema tokom braka. Neko ko je zadužen za određivanje jednakosti. Tako je, a ti sa svojim partnerom, da ne kažem mužem ili ženom nije bitno, ti se sa njim sve dogovaraš. Da li ćete zajedno čuvati decu ili ne, da li će ga čuvati babysitter, to nije bitno, to je vaša stvar bila dogovora koji ste imali pravo da vi zajedno dogovorite. Znači, razgovarali ste, oboje ste imali pravo na slobodu govora, razmišljanja, mišljenja, donošenja zaključaka itd. Tako da ja smatram da zbog tih nekih stvari koje sam sada navela, prosto svi imaju pravo da razmišljaju, da donose zaključke, da se dogovaraju i sve je stvar kompromisa. A sada da li će neko posle da ode ili neće, ili će povede dete sa sobom ili neće, to je stvar kasnije ko dolazi posle braka, to je tema dogovora u razvodu. Hvala, Milice, Milena. Što se tiče naše teme, ja ne bih mnogo razvodnjavala i navodila neke određene primere, pa što smijte se, određene primere, posebno ne nakon razvoda, šta bi bilo kad bi bilo i ko određuje prava. Kaže, da li ove internet primere? Da, to znamo svi. Ovako, ja želim da kažem da tokom čitavog života imam puno pravo da kažem, jer imam 48 godina, bila sam 27 godina u zajednici gdje smo bili apsolutno ravnopravni. Ja sam se od momenta zabavljanja zalagala za ravnopravnost, zarađivali smo zajedno, sve obaveze i podjelu oko dece i obaveza oko odgajanja dece radili zajednički, odlučivali o svemu zajednički. Danas se apsolutno, nakon nekog određenog životnog iskustva u ovim godinama, bih se založila za neravnopravnost i pristala na istu, u smislu da sam ja ta koja ne radi ništa i da troši tuđe pare. I to zašto? Zato što i u odnosu ravnopravnosti mi smo apsolutno bili na neki način neravnopravni, ali sam ja bila mlada pa to nisam razumela. Zašto? Jer ako smo radili oboje, od 10 do 6 uzmimo, došli smo kući, on je mogao da posveti vreme sebi da se istušira i gleda TV, dok sam ja palila mašine, pripremala ručak za sutra, pregledala domaće zadatke, a tek mi je određeno vreme trebalo da se očerupam, izdepiliram, isfeniram, da bi uopšte bila spremna za dodatne bračne obaveze i uvek ustajala ranije. U svim tim odnosima, znači, gde sam mislila da sam apsolutno ravnopravna, negde nisam bila i ja sad kad sam sazrela, apsolutno se slažem da nađem lovatora koji će da misli umjesto mene, gde letujemo, šta radimo, ko plaća račune, a ja da budem lepo od jutra do sutra, što bi gospođa Ražnatović rekla, bolje da mirišem mužu na kap parfema nego na sarmu. Normalno. Jel, želi neko još završnu reč? Ja ću samo... Alo! To! Se sečeš sa sarmom. Alo, što se... Ja moram samo da dodam nešto što se mene tiče. Eto, završili smo i današnju debatu. Ja sam za apsolutnu neravnopravnost i apsolutnu nejednakost iz razloga što ja volim uvek da... Ja pričam iz svog primjera, iz svog života. Ja uvek volim da sam bilo to partnerski, poslovni, bilo koji vrsni. Ne, volim da sam u povlašćenom položaju i da uživam sve blagodeti uživanja u životu. Bravo, bravo, moderator je moderator.